Ana, dobro jutro, dobro nam došla. Eto, ovaj dan je još jedan povod da razgovaramo o kulturi, to je svakako u fokusu. Zanima nas šta je aktuelno, Kaleidoskop se priprema, to je na leto, je li tako? I svom okruženju, prema kolegama na poslu, mislim da kultura zapravo čini svaki neki segment našeg dana. Tako da, opet kroz sve te neke da se dešavaju. A pitanje je koliko danas kulturu možemo još više približiti mladima? Da li u legat EPK projekta pokazuje da zapravo su tu bili događaji koji su obuhvatili publiku od 7 do 77 godina i zapravo kroz tu raznolikost najviše možemo i da vidimo. Činjenica je da se na drugačiji način kultura konzumira, međutim ono što je važno kod onih koji su, da tako kažemo, kreatori kulture, kod mlade publike. Ta inovativnost je veoma važna čak i kod onih koji su srednjih godina, pa čak i stariji. Tako da ne bih u realizaciji samih događaja. Besplatni sadržaj u okviru Evropske prestonice kulture je ti da svi fantastični sadržaj, odnosno da dobijemo fantastične sadržaje, a da nekako, da tako kažem, ne damo ništa za uzvrat. Postoje brojne kritike na ono što smo navikli posljednjih smislu besplatnog sadržaja, a to ne bi trebalo tako da bude, jer zaista autorima, umetnicima znači ta finansijska naknada kako bi mogli da se bore. Naravno da znači, mislim da se to najviše pokazalo u izložbu u muzeju, već šta nam znači za mentalno zdravlje. Tako je. Tako da mislim da je to jedan od razloga zbog kojih prosto moramo da budemo svesni da da bilo kakva kultura, bilo kakav kulturni sadržaj treba da se vrednuje. Da košta. Dakle, tako kultura je. Košta. Da zaokružimo. Tako je. Tako da, je. I da. Recimo ono što... Šta se tako mi da, onda šta borimo. Se onda borimo. Tako da mislim da zbog toga, opet se vraćam na početak, kada sam rekla da je zapravo mi svi svakodnevno stvaramo tu kulturu. Tako je. Tako je. Srećan dan umetnosti. Se smatra ovo nekom izjednačenom situacijom. Oni su njih napali, njihove te diplomatska predstavništva, i opet računajući koliko su uzavrele strasti po svetu, sada dolazimo do tog paradoksa da oni negde, Amerika kao jedna od najvećih ili najveća sila, uče da ipak mora da se opredeli i za neke vrste rata.